Dok su novine nekada bile glavni izvor informisanja, danas mladi retko svoje vreme posvećuju štampi. Najčešće se o događajima koji ih interesuju informišu na internetu. Pitanje je da li je internet danas glavni medij informisanja. Ja sam od onih starijih koji povremeno kupim novine. Ne mogu da kupujem kao što sam ranije kupovao, ali povremeno iz navike kupujem novine. I na internetu slabo se informišem. Tačno znam, gledala sam na televiziji i juče to su javljali. Ali na internetu imate sve. Pa ne kupujem, niti se bavim time, ja sam penzioner i tako da me to ne interesuje. Politika i novine. Pratim internet, novine čitam. Ovremeno, kad dođem do novina. Informer isključivo. Slabo novine kupujem. Ima internet, ima televizija. Zašto bih? Ne. Pa šta ću da čitam novine? Ja imam Facebook, obavestim se sve što mi treba. Televiziju mnogo ne gledam, pošto isto je, isto su kao novine. Tako da stvarno ne znam šta da vam kažem. Nisam zadovoljna uopšte. Poslednje istraživanja javnog mnjenja u Srbiji pokazuju da 54% ispitanika ne čita ni jedne dnevne novine. Procenjuje se da mladi od 10 do 25 godina štampu uopšte ne čitaju. To znam da je kupovna moć opala, to nije od kako postoji internet, jednostavno uslovi života diktiraju šta je prioritet ljudima i nekad su, kupovina novina je nekad bila ritual, tako da sam ja novine čitam zato što je to neko porodično nasleđe, porodična tradicija, dakle kupovao deda, čitao otac, pa čitam i ja. Naravno, meni i profesija nalaže da budem informisana i da čitam, ali nekako je meni draže kad ja uhvatim novinsku hartiju u ruke i pročitam. Čitam i portale, čitam, dakle, sve to, ali kažem lično, ja imam afiniteta više prema štampanim izdanjima, to je isto i sa knjigama, ja ne volim da čitam knjige u elektronskom obliku, ja volim da držem knjigu u ruci, znači da osetim taj miris hartije, prema tome to isto važi i za novine. A što se tiče kupovne moći, jeste opala kupovina novina, ja kažem opet to zavisi od standarda, ali imam često priliku da vidim ljude kako se snalaze, dakle stoje ispred trafike, prelistaju sve novine pa onda odu dalje. Kupovina novina opada iz godine u godinu, a njihova cena raste. Prema rečima jednog našeg sugrađanina, starijim Piroćancima nedostaje čuvena fontana, Komarac, gdje su se penzioneri svakog dana okupljali i prelistavali štampu. Nedostaje i prostor u čitaonici Narodne biblioteke, u kome su građani osim knjiga mogli besplatno da pročitaju dnevnu i periodičnu štampu.